I sve ovim čoškom. Ma može, tu da sam sišao. Polako, treba se spustu, kontra se okreniš. Evako. Da. Hajde, ovako uvodi ga za glavi, ja ću ga držat. Moraš li? Možda da tebi? Nije što. Dobre. Hajde ti izbrini. Skonc. Veće to ne veće. Možeš držati? Možeš. Sigurno. Čekaj, čekaj. Pazi, stan. Hajde. Čekaj. Rad ga malo, čekaj, evo, ovako. Hajde sad. Tako, tu, bravo. Treba će nam... Ovda sam prelazio, ovda sam prešao, tamo. Ne moremo. Jesmo zgranu, dobar pul napravo. Dobar. Nešto. Moram se pokvasti. Ne jebiš. Da smo sad otvorimo radu, ne? Znam što ti sam odio radu? Poblom da sve.